E, ja nam htio lajt, skontao sam kako treba da radi. Mora se poveća bitrate. Gde to? Kako mi danas radio dobro lajt? Hoćeš da ti snimim, deda, da znaš kako, brate, na 300 to je tlutka. Ne znam, brate. Evo, brate, čekaj, brate, add the friends. I onda tu ide, ovaj, pišem re mi. Da. Opa. I ja stisnem, on ti odmah pošle zahtev. Evo. Da. Evo. Da. Poslao sam ti. Pa meni ništa ne stiže. A pa to je fora, da što je glupo napravljena igrica. Nije, brate. Aj, nazvat ću te na ovaj Instagram call. Pokažem, javi se sam. Ajde. Evo me. A. Je li išao ovdje? Čekaj, da je skučno to. Evo, tu sam, vidiš. E to. Da, idem u kuće i... Ed friend i kuće je Remi opa. A kuca sam... Remi... Kuca sam... Opa... Pa veliko, bret, prvo što sam ti pokazao. Evo tako? Eto. I onda idem ovde i on ti odmah šalje zahtev. I on ti odmah šalje zahtev. Da. Evo. Tako sam već radio. Već dva, tri puta. Da, sam već radim. Kako je tebe, Bože? Sve veliko, aca, crtica, vip. Da, crtica, vip. A crtica odvojena ili je... Čekaj, da vidim. Ne, aca, crtica, vip, sve ono kao u redu, nema nigde odvajanje. Sve spojeno. Da. Evo, poslušaj. Sve krindi question to Aca, brate. Ali šta je fora što nema ništa mi stiže, brate? Ali sranje, brate. Ala, brate. Kako? Mora ti stigni, ideš na ad friend i stići ti friend request, valjda. Da ti stiglo tamo? Nije, ništa. A da nije možda malo Aca bilo? Nije, vrate. Sad ti pošaljem sliku. Evo, opet sam ti poslao. Nema ništa da stiže, vrate. Ajde. Evo, pogled kako mi piše. Ah, vrate, kako ti ne znam. Poslao sam ti sliku. Evo, sam ti je. Nije mi stigla mamu ni jedan. Evo. A pa tako, Aca vi. Ti kažeš Aca da ne crta vi. A ne, Aca vi, crta obično vi. Aca minus vip, jebote. A da ga je... Evo, sad ti stigao. Jeste, evo, dobro sad. Aj, prihvati mi. Evo, stavio sam sve na lovu. Dobro. Čekaj, brate, nešto zapucala igrica, brate, ali moguće. Daj, brate, jebem ti govno. A stavio sve na very low, di sere. A znam, tako da je nekad dogodio. To da ti se kompjuter prilagodi. Šta, gledaj ovo, brate. Šta treba uliko da se prilagođava ako ima i kurac? Sad ću odizim iz igrice, uđem ponovno. Nemam pojma. Da. Nemoj, zapucu. Šta će zapucu, ovaj ne smije zapucu. Ajde, daj mi ono što ti traži. Daj mi, daj. Evo.
Brate, kako ide ovaj live? Ide kao bolje vani. Ide dobro, a? A. Jesi još? Čekaj, brate. U, malo štekam. Ne štekam, nego čekaj, brate, da ovo čita govno i... Ide dobro, a? Čekaj, dukopčam, brate. Ha? Ajde, brate, šta očitao, neka. Brate, šta je s ovim sranjem? Čekaj da ukopčam ovaj internet. Samo da ukopčemo osranje. E tako. Imam više interneta, imam da... Ovaj terminar sam bio iskopčao, bio sam koristio ovaj naš HAL sistem. A sad sam ukopčao opet terminar. A očitao, brate, ovaj... Epic game... Epicke game. Tri dana očitao. A da... A mrzim to, brate, krenem nešto da snijam, evo ti, onda krenem se uskorit. Zvao Miljane, evo ga Miljan se javi, evo te. Veliki pozdrav, Miljane. Evo, brate. Ušla, brate, vidi. Jeste, ali ne da mi da uđem u Fortnite. Eko ti, ne da, ja. Evo ga, čekaj. Ne. Nije mi jasno što ovoliko sporo ulazi u tu igricu. Ugasi sad taj Epic Games. Što da ga ugasi? Zato što ti to smanjuje FPS. Pišaš ti ovdje u igrici. No, ti u igrici, ti si ušao. Evo ulazim, brate. Ne, ovo je AC906. Ma ne znam bre ništa, čekaj bre, šta da ugasim Epic, da ugasim da mi ne... To nema veze s igricom, kad uđem igricu, on mi ne treba, da? Ovaj Epic. Da. Ovaj Miljan počeo se gubi, brate, ne znam šta mu se dešava, piši mi nešto. Kaže, prvo napiše pozdrav, kao poziv, onda napiše kao, ovaj, kajo je magare, i onda napiše, kako je? On lik, sam sa sobom se svađa. Miljane, smiri se. Ima neki krljavi punjač za androide, brate, ili molim ga kad će puni, kad neće. Zavisi od njegovog raspoloženja da li će da radi ili neće. Šta mi sere, brate, znaš kada će ući? Jesi ušao? Evo, izbacilo. Pa mora ovaj Epic da mi bude upaljen, jebem te pa tebe. Pa ne, moraš da staviš da ti bude ono, da ti bude štikler ono kad dolaziš na akaunt. Zato ti neće da ti radi. Šta da mi bude štikler ono da si kaš... Samo samo pokažeš majmo na to da ti vide šifru i mail, može neko da ti odvali e-mail. A bol me korisno kod odvali. Je, kad kucaš šifru, a si se zajebo! Šta je bre, boli me kurac, neko odvaljuje, vrati. Treba si da štikliraš ono dole. Zato ti neće Fortnite da ti radi. Oće, bato, evo ulazi, bato. A neće opet će ti skočiti ono da ne možeš da uđeš. Ne, sad će raditi. Ne, sjebali su, znam šta ti kažem. Nemaš ti pojma. Sad da viš. Sad se, radit će to sada. Samo minut, brate moj, srpi se, brate, uzmi vazduha malo.
Ej, izgubi sam ličnu kartu. Ne sjeri. Ne znam gdje je, vrat. Ne sjeri, jes toliko ovdje. Izgubio si ličnu kartu. Majke, sam morao ovdje u novu. Ako... Sad nosim pasoš je sa sobom, ko majmo neki. Što pasoš? Pa to ti kao isto neka vrsta lične karte. Što napisao Fortnite, donje crta, hashtag donje crta, baka live. Kaka si parola? Me! Kaži, idemo legenu. Dok je ovdje u Fortnite, ljudi izlomili kompjutere, jel? O, lati šteha live, brati. Misliš? Pa, a ne, ne mislim, uđe na telefon, viš kako ti glava zabada. Aaaa. Brata, ako tako mora, onda jebih. A kaj, kod me dobro? A dobro, brate. Ajde, ulazi. Ne. Zapada, glava zapada ko majmun. A neka zabada. Popio sam mu, brate, ovaj internet, kevu sam mu odrao, znaš šta je? Ona kakav stil je ono. Idemo, Jerry, Jerry. I samo noga se dvuku pakli 800 V-Bucksa za takav skin. Da. No, 800 im ja, materi. A pogledaj. Beži. A ovaj? A mrk. E, ja ću sada budem ready i ti ako hoćeš mi uđemo da igramo. Bebe ne. Da ćeš 1-1 da imamo kakav si igrač. De bre 1-1. Da se zagrevamo. Daj mi party lidera. Čekaj, aj sad ću ja da izađem. Ne! Sad ću ja da izađem pa ću te zovem kod mene, važi. Ajde, isti mi idio. Evo ovako. Evo mi, bajta sam. Evo vrte. Eto! Čekaj. Samo da vidim kako zabada. Gdje si, brate moj? Ja ne znam. Ti zabadala! Idemo, derene! Aj, bre, ja sam ready. Što fora neće na telefonu da mi očita. Idemo, dikene! A ti koči live, brat. A znaš zašto ti koči live? Zašto? Zato što nisi stavio preko game capture-a. Da si stavio preko game capture-a ne bi ti kočio. Brate, ja ne znam šta mi pričaš, bre, kak je game capture. Aj, dođi, gdje si? Aj, bre, ja sam vidim. Gdje si, a co? Otko znam, nije mi ni ušlo još, brate. Evo, dođi ovo, dođi ovo. Čekaj, brad. Alo, brad, šta se dešava ovo, bre? Jesi ušao? Jesam, čekaj da vidim šta mi je, gdje mi je. Uđi ono, Remi, opa. Gdje Remi, opa? Remi. Remi, brate moj, Remi. Evo ga. Samo skoči u to. Skoči malo mrke. A mrkneče. A šta je ovo? Derene. Kako da nauči? Kako ti da znaš ovako da gledaš, a? Evo, gdje ovdje brzo trče? Ovo kad je se prtne, ono brzo trče. Evo ga, došao neki Remi, opa. Idemo. Kako da otvorimo ovo, gle? Gle, nije mi namešteno na ovaj kurec. Aj se pucamo, čekaj. Idemo ovo. Start. Evo, nije mi namješteno ovo bre, što mrzim kontrole mi su izbrkane. Šta je ovo, plutam u vazduhu? Ajde! Tu! I šta je sad da radim s ovde? Dođi vamo dole bre, majstori, gdje si ti? Derne! Mogu dobro ako padnem, ne mogu. Evo imaš, možeš da ovo radiš, ovo da bilo? E, gađaju majke! Ne beži od tih! Pa beži od tih, ti te ubijaju! Pa što mi nisi rekao? Gdje si, Aco? Gledaj me! Ajde, idi uzmi pušku da se pucamo, dođi vamo.
Evo ti ovdje otvori, ovo je puško se puća. A evo, sami rade kontrole. Kar, sad si moj. Čekaj da uzem. Nema još ništa, sad to. Ajde će da se pucamo i... Ti iz nabadama. A pa kurac, ja ne znam da se gradi. Ja ću opravim ove... Ljudi, dolazi. Ja pa brate, znaš dobro da buildaš, veseli. No, znam, kurac. E, znaš šta kako? Stani, ja ti kažem. Probaj da namestiš kontrole na miš da buildaš. Nova dva dugmeta sa strane. Ali znaš šta je fora što ja ne znam da namestim kontrole na builda? Znaš kako, ideš space. Kroz levo, u ćošak. A što mi je laga live, da bog da im mrtva krava crkla? Dobro, slušaj. Ideš space. De. Aha, aha. Ideš ovaj zupčanik. Da. I? E, ideš ovaj, kako se zove, ove četiri tipke, kao gore, da, gore, naša, levo, i? I ideš ovo, pisat će ti building. I pisat će ti F1, F2, F3, F4, F5. I ti to promeni kako hoćeš. A, building... A šta ja znam šta je šta? Val... Šta je to? Pa brate, vidi, prvo ti je zid. Stavi zid na šta hoćeš. To je ovo... Ovo, throat ili vault. Kako je, brate? Čekaj. To se zove... Prvo ti je val. Val. To ti je zid. Dobro, evo, ovdje sam stavio. I onda sljedeće ti je pod... A što mrzim ovo... Pod, na što će stavi ovo treće ti je bitno. Stepenice. Stepenice stavi na što ti hoćeš. Na koje god slovo. Samo nemoj na R, tu ti je reload. Na E. Stavite zid, stepenice, dobro, to mi je najbitnije. Šta, krov i ovo slovo, koga jebe? Čekaj da vidim. Evo ga zid, evo ga stepenice. Stepenice ti trebaju. Idemo, derane. Samo gradi, samo kuće radi. Samo kelu radi. Evo, pa dobro radiš, e. Evo ti da jemalaš, alo. Tu ti dobar si, nisi loš. Znaš to gradi, gle. Te sjeri. Aca prvo. Aca daleko od prvo, brate. Si kršteno ćeš kevu da mi strkaš. Ajde pravi stepenice, jeb. E, šta sad? Ne, dera ne. Daj, zagradio si me, brate, zagradio si me. What the fuck? Ujedno te. Znači, ja te srknem, nećeš znati gde si. Čekaj, gledaj. Dođe vam uđe opet puške na ove čestove. Evo ja imam pravo s ovom pušku, može, sa huntingom. Sa polusnajperom samo ću pušku, može? Pa brate, radi što ćeš. Ja, dobro bio daš, nemoj se da jebam. Ne, pao sam. Ne, pa ja dok uzem pušku, ti si mene... Ne. A majmune jedan. Ne! Jede bre, moj kur. Bravo, ac. Ja sam teo nešto da napravim. O, si ga odvalio. Dođi, deke ne. Ne. Ne, ne. Ne. Ali ovo je interesantno, ja ću vidjeti neki tako koji su tek
koji je taj kući zigre ide su, brate. Baš isprnio, evo. Ali dobro, brate, ti ni malo nisi loš, realno. Znaš li još to bilo daš? Ajde, bro, u moj. Aha. Ide bre, ja zagrađam sam sebe, brate, ne mogu se... Možeš da edituješ, da popraviš to što si ja stavio, taj zid. Aaaa, prošlo ti par dove, ta vrat. To sam te vidio kao anarkija. Ali gdje sad to ne? Za malo me na bolje. Oho! Ajde, volu, gdje se jebem te. Mrk! Mrk jača! Čekaj, dođu u brzku. Čekaj. Evo me. A, bravo, aco. Gdje si? Ne znam ja gdje sam, brate, viš. Da se gubim, brate. Brate, nisi loš builder, jebote, ovo ti je prvi put igraš. Daj, brate. Meni trebalo 3 godine ovako da naučim da igram, brate. Ti... Ne znam da regulišem svojim materijalom i ovim glupostima. Viš ti praviš, brate, kuću na sprat samo gore. Idu kurac, gdje si jebote. Aaa, vidi ga mali. Ajmo, drni. Aaaa. Prca rele gulje. A neko se kao sekira što mi šteka live. Nisi sad zagradio, pozdravi se. Aha, brate, te sere, ju. A meni ne valja, brate, ja ne znam baš brzo da se gradi, ne mogu lepo da se stabilizuje. A brate, jebote, s tebi je prvi put igraš igricu. Nuš. A brate, ti ne igraš ti malo loše za prvi put što igraš, majke, ne jebam te. Ne, ovi će me roknuti, begaj. Neću, neću ja te roknuti. Ovi... Ja sam imao druga koji još sad ne zna da igra, ne... Jebote... Nek igra pre 3 godine igrica, on još sad ne zna da igra igrica. Bolji si od njega, sigurno. Ti brate igraš ekstra kako on igra. Brate, gledaj kako dobro builder, guči builder se ja. Evo, ja neću da igram ni 50% sad, glav. Aha. Ja mogu da try hardam ovako, bilo ko majmu, nije mi interesant. Kukaj, mom bravo.
A duvaj ga, brate, te treba te jurim na tamo njevat. Evo, spustao se, aj. Evo, aj. Te ću ovaj kući, jedi. Lagano, spustam, napadam te. Pa će ovaj guć jedi. Stani da vidim ovo kako da... Aha. Može. Uu, yeah. Dobar si, dobar si. Aha, i ti. Dođi, derene. Ne! Ne! Gde si, brate? Evo, ja ispod tebe, gle. Dobro me pucaj. Dajem ti zapravo, slobodno me pucaj. Evo, ako se nećemo igrati. Ja, dobro bi da bezeban te mi, zajebam te. A učio sam nešto bio, gledao sam ja igrače druge. E pa to je najbolje, brate, kad gledaš drugi igrača. Onda lako naučiš. Aj sad ovaj guči snajper. Za malo obrove da mi skineš. Ne! Pa! Brate, gdje si je, evo? Da buildam. Ne. To. Kaže Miki moj. Da, malo. Koji se mogu tri staviti da bi uglao? Ideš u kursu. Hvala. Skino si mi trepavicu. Hoćeš sad ti pikeksom dođeš? Ti bežiš jebote, ili se neko trenio? Ne, što ti ja co? Ja, derene. K'o te smara, jel? Čekaj, uvijeka, uvijeka me zove, stani. Halo? Halo? E. Evo ništa, to uvijem u sačku. Nadam ništa, mi ga pjeve. Jesu, jesu. Jesu, jesu, vidim. Tu su. Nemam pojma. Ni. Ne znam, hoćeš ni. Da, donesi mi to vatno na zavrti. Evo me, acu! Ajde, igram. Nimaš, čemu se tu dešava, gdje si? Ne znam, ja, brate, mislim da znam, zaglavio sam se. Dakle, putaš. Misliš da znam, brate, zatvorio sam sam sebe, jebo mater. Ha! Ride jacu! Ala, brate. Tikre gadget, mas. Ne! Zalar jaca, jebali da. Kaže, tare... Hajde da pušku ne pucaš. Aj, jo, gledaj, svi otvoreni testovi, ne, seri. O, uzmi ovo, brate, gdje se te ubije. Čekaj.
Imam, brate, 900.000 metkova, jete. Ma jeba, gde gledaš, jeven te u oči. Evo ovdje ima. Give me that loot, give me that loot. Ajde, gde si? Ajmo, derene. Ajmo, derene, da te oderem. Ano, vidiš kako buildam, a? Vidiš kako buildam high? A viš ti mene, je. Ja tebe ne vidim. Aha! Tu si suste koji tu praviš high ground, a? Paj se ovo. A vrate. Aj, pikaj. Stari majster je. Misteri. Ne znam gdje si. Ti ne znaš zovu taktiku, gledaj sad. Kako će te nadmudriti? Koga bre ćeš ti da mudriš, bri? Nisam ja s tobom ovce čuvala. Gdje si jeven te u ruke? Vidi ga što se uštekao, a? Aaaa, vidi ga mali. Ko ne zna za tu taktiku, uočite tvoje škaljave. Odi gdje Danilo, dobro. Kako sklanjaš ovo? Ne, sad se se za... I, G, I? I na... To je desni klik. I opet stisneš G. Neće, ne mogu cross da sklonim. A cross, stisneš G i samo prve dvije kocke skloniš. Ne? Neće bre, majmun glupavi. Kako neće, brate? Po left strane, gle. Samo G i ove dvije kocke skloniš. Evo ga. U, ja sam car, gde si? Tu sam, gde si? A, jeven te, hoćeš da mi ga sprčiš? Na brzinu, a? A? Ja što mrzim kad padnem, brate, ja. Gdje si pao? A nisam pao skroz. Pao brate, sutra ko zbara poginut ću. Poginut ću. Gdje je ovaj? Gdje ovaj bil da haj? Uah! Uah! Gdje ćeš majmune? Ne! Ne! Kako je majmun odvalio? To sam te meni vratio za vreme muslimana. Rušit će me. Ubit će mi mate. Evo sam malo health, valjda. 2-2 je evo. 2-2? Oće nas gađi ovi? Ideš u kurac, ne, mene ne vino ga. Majmuni glupavi. E ti ubio? Ne, a mogu ja njega da ubijem? Možeš. Sad ću mu jebati sve. Dođe mama ti dam pušku. Evo ti ova. A nađi, čekaj metkoj, čekaj metkoj. Evo ti metkoj. A nađi samo pump. Pumparicu, jel imaš pumparicu? Nemaš. Ček da rešim ove majmune glupave. Pa i sad kako se rješavaju ti majmuni, glavo sam. Glavo sam. Glavo sam. Aje, glavo, glavo i... Uzi, boj, izbaci. E, izbaci na, šta je ovo? Čekaj. Hoćeš na... Startamo novu. Ajde, ali da igramo pravo, brate. Da igramo protiv ljudi, a? Da, da igramo protiv vampira. Nemoj ubiće nas odmah, bre. Neće, daj, ajde da igramo. Što, šta će mi ovo? Sada malo se zajebamo, ne može odmah, gdje ćeš ima neko tu ubi odmah to odmali. Gdje će me odmali majmune, pa ja sam... A nema šance. Pišao po njima, bri. Što ne mogu da lutam ove?
Sad ćeš moći, ček. Ne! Samo sekunda. Nemoj ja pravim da buildam ništa. Čekaj, čekaj. Evo, sad ćeš moći. Daj, dignam u pravo, brate, jebem ti ovo. Pa, malo se zajebamo, jebam. Tare mi. Možemo da igramo onaj... Ćao, evo viš. Samo možeš da buildaš i sve. Gdje si ti? Kakve puške? Sve da znam ja puške. Pa ćemo se zajebamo, možda. Vidi, imam ovu pušku. Čekaj, stavim da srušim. Gle, puška. Kako ti je SMG? Ima malo meci, daj mi meci. Ne daju mi meci. Kako ovo samo srušim? Kaj je bam u glavu. Kaj je bam u glavu. Kaj je mene gađaš, a? Ne, nego ovo majmune. Ajde, ajde, ajde. Ajde, a co? Šta da te Atara rešim? Atara vipara, a? Da te rešim, a? Evo, ja ide s to kickiksom. Ne, brad. Evo, ja neću buildam 100%, može? A šta to znači? Pa neću kao majmun da buildam. Evo, neću držim brzo trčanje. Evo, polako buildam. I onda kad te ubijem djavo, ti krivi posle. Nije meni djavo krivi, ne sikire si ti na mene. Šta ćeš ti za mene? Džukelo je na velosvetska. Ne! Majmune, jedan. Znaš za koliko da puknem? Šta ti rekao? Šta si mi rekao, bre? Jebem ti posao. Ne, jebo ti interesantno igra isto. A! Tare me. Evo ja ću. Ajde, može. Ajde. Pa! Hoćeš li da si mi kosu? Jebem te, bosu. Koliko ti je to ostalo, 20? 10, brat. Majke mi tuđe. Gledaj se ovo. Dvaj, ti su gore 2 kilo, da? A? Moguće, ne znam ja. Sada te ubijem, gdje si? Ovdje si negdje ustakao. Mati moja, doće mi opasan čika. Nemoj toliko da si strašan. A? Ustate. Uda, be, ustate uda, tebe. Oh my god. Uzi. Evo ti ovdje tvoj loot ako hoćeš. Neka, nebitan je. Uzmi novo samo. Sad ću da ti odšinem čelo. Šans. Neću odmah, nisam ja taki, brat. Uda, oh my god. Evo ja ću vam piti, može. Šta ćeš ti? Samo sa krampom da se putam, može? Daj ti normalno, bre, majmune. Ima čelo da ti očešnjam, bre. Ti ne znaš s kime se zajebavaš, bre. Napo me nosku, da je sjeri, ktori. Kako napriš od jedara do ovu kulu, brate, od karata ovdje? A brate, naučiš.
Eća, brava, begi. Hoću pokušati kako se pravi kola sad ovdje. Gledao sam kako se pravi kola. A? Pa ti zajebalo i tako mi. Što ti je? Evo ovako ti se pravi mini kola. Evo ovako. Svaka tebi čast. Hvala. E sad ću te odvalim. Kad begi za malo, e. Daj, brate, šta me zagrađuješ, volu. Ja se sprnem s toma, ti znaš da igraš, jevoće. Znaš kada će dođeš ovdje gore? Gledaj što si napravio, brate, ovdje je kućice, kućice za siromaha, ej. Siromaha, ej. Evo sad će dođem gore. Evo, koliko mi, što misliš, koliko mi treba se popnem gore? A jedno 20 sekundi. A? Jedno 20 sekundi. Budi spreman, ti izbil da se još gore. Ja stižem. Ajde. Gledao kako bildam, gledao sam. Gledaj ti kako ja bildam, a sam strašan. Ah, prvapaški kako bildam. Ah, prvapaški. Kaj je begi važi? Ti još bildaj, slobodno, slobodno, do kraja, do limitera. Ajmo, begi. Ovo me Begi, begi. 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 U čošak si, begi. Begi. Ode dele, begi. Seri, brate. Ja, ovdje si me vratio za vreme turaka, iskreno. To je još 12 minuta, kad pre prođe 2 sata, evo. Stižem. A će me odvali od gore. Ja, to kažem kako si igra. Buda, med, buda, oh my god, I'm a flex, oh my god, I'm a flex. A duvaj ga, majmu, ne. Aha. Ovo se mi zaleđeno, buš. Da ređem, anarkija. A, ne mogu da ređem gore, build. Bukvalo sam ti pola šata, da me promašiš, ja sam mrtva, eto. Toko ću ti pomoći. Oho! Što je da me nisi naboj, jebote. Limited! Stigao sam do limiteda. Fuck! Ja ne više da gradim, jebem se po tebe. Pa ne mogu ni ja više da. Co? Kako si se zajebo, ja pobjegao. Ha. Ja možda gradiš, a samo gradiš, brat. Ti si ti putaš. Gdje si ti kljusino? Aha!
Gde si jebem te? Žalava. A mrš! Ne znam ni gde si bio jebem. A ja pobegao na tvoje ovo, ti mene sruši i ja pobegao na ovo tvoje. Kaj begi žigaš se. Evo, gde je htjel te idemo u fight sledeći, može? No može. Ne ovaj pucaš, ali stani još padnem. Aha. Aj, sad može. Stani za meci. Jo, kad bi imao trepove, kako bi te dovalio, ljubore. Šta kad bi imao? Pazi! Juro bujka, glavo! Op! Op! Dok te... Taj pot, brate! Daj, brate, duvaj ga! Evo, neću otrčim! Evo, najnormalnije ću da bilam! A duvaj ga, šta me zagrađuješ, jebem te pa tebe. A duvaj ga, majmune. Bravo, nema metka. Kaj begite da nađe meci? Da si me... Oj, šta sam pogodio? Nisam. Aaaa! Šta sam glup? Sve već, idi, evo idem opet, to je nemoj za 7 minuta, ček da uzmem broje moje stvari. Čekaj, gdje su mi stvari? Ti imaš tvoje stvari, imam moje gačke. Ček da uzmem moje stvari i moje meci. Samo za snajper, brad. Nema za... Nema za ovaj kako se zove za pamet metkove, a? Ima kod mene. Nema vezi. Mogu te gađa? Slobodno. A vaš i ubacim. Možda... O! Ete, veja meca, go! Ti ti jebeni materijali. A? A važi. Sad ću te ubijem, kao zecu. Pa sam ovog bolave, sam najpoznatiji igrač na Tier Series 2 kanal, čuo ti bolje, aj. Pazi kako biti moj haj. Kao stoka. Gdje si ti? A? Tu sam. Oooo, aca bleja, aca bleja. Gdje sam što kao molim te? Tu sam ja. Aha, neko builda ispod mene, a? No nije, vrat. Vidi ga, vidi ga, a skoni ti slahaj, vidi ga, ja sam... I sad? A duvaj ga. Znači, čuđam, bez da te pitan, glava sam. Bez da te... Ovo ti se zove, nemoj da me pitan, gledaj sad. Aaaa? Ne! Kako sam glup. Ubit ćemo. Bravo, Aci.
Pa gdje si ti, bolje? Da, ja sam još 5 minuta, bok. Usisu ti je. Ma džabe, brate, kad sam je sjebao to tamo. Kaj ću odvalim? Gde si, brate? Kaj ću odvalim? Am? Kaj ću odvalim? Gde sam to ukjepao, brate? Igrati Fortnite, ne? Ma da. A igramo 1v1. Znam nešto da igrati. A dobar, ja sam znao da builda malo. Malo. A igramo squad. Aj. Aj sam malo igram jednu igricu, 10 minuta. Aj, sam ajde ja se dodigramo još koje game, mato, može? Može. Kako ne možda se healamo, jebate? A, skontao sam ti desi. Neće mi builda, bro. Zato nije u redu, ovo neće da builda. Uđe mi je maho na Jezu Safar. Ja, maho Jezu Safar. Ja, šao. Okej. Gdje si, a to? Imam pajset na tebe, brad. A, daj da reloada pušku. Aha! Aha! Bu! Kaj mali ima pajset? Nemo usnađem, bro. Dole ću ti stvari, dole. Kako imaš killova? Ne znam. Dva valjda. A? Valjda dva. Piše mi dva na čoveka i 4 na nišan. Ne sjebi da je 4-4, brat. Evo dođi, imam puške za tebe. Gde si? Evo ja sam ovdje, dođi. Drži. Sad ću te ošli, kako si vidim basa sad? Nemoj me, nemoj. Sad ću te ošli, kako si vidim basa sad? Ne, molim te, ne, nisam teo, nisam smeo. Pa sad neko ima, sad si ga najemo. Oće da me, oće da me tare. What the fuck, brate, bilo. Kako ću sad odbavim za ovo što si joj radio? Ja da ti povrem, niko najveći ti generik dođeš vidiš mi, sad ti ga najem. Ne, mene, mladoga. A još 3 sekundi ostalo, brate, do kraja. To je limited time-a. Mali mi je došao, ne vrat. Gdje si? Aha! Hoće da mi sjebe familiju. Za malo da ga sprči.
Ne! Ne, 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 ne. Čmaru, jedan. Ajde, digamo s normalnim ljudima, jer to smara. A brate, sad će Johnny dođe pa da igramo, zato što ne možemo... A ko njega jebe, taman mi možda igramo duo, šta nam fali? A ne možda, brate, mi smo toliko dobri. A uvo, sa Johnny smo vatra živo. Evo, evo, startamo još jednu posle ove, dolazi Johnny, igramo, može? A dobro. Kaži, može, brate. Amore. Aj, siđi dole, uzmi čest i da se pucamo. Vidi raca. Ti si jacu, drmek. Uđi da stvoriš čest. Au, sad ću to odvali. Gdje si? Nije! To nisi smio. Juri me, juri me, juri me! Opet sam uzao ovu pušku. Da li ovo mi će Google tamo oći? Šta mi će Google, da on ne zna gdje je šupaj? Mićo! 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 A, mi si ne radi mikrofon. Koje ti je speak user, aj? Sad odmah, aj koje ti je speak user, brat? Nek se javi. Mići nego mu crkava mikrofon. A? Mići nego mu crkava mikrofon. Otko znaš? A, pouka. Aha! E, uta, ma možemo četiri squad da igramo, brate, ja ti, Aca i Ninja. Kako to troler? Kako to troler se mrvi, Mića. E, Mićo. O, šta ste da ti kažem? E, aj mi samo reci u Options tamo... Killer. Mići crko mikrofon, sigurno će sad ide da promijem kom. Kakane, sjeri da si me nabo, van, pam, leđa. Ne kaže Mićera, sad će doći. Mićera, malo fićera, e. A ćemo sad igramo squad, Johnny, a? Ja ti je Mića, ja ti je Mića i ja. Čendraga. Ja ti Mića i Čendraga. A tako igraš, tako ti sam. Sad ću ti. Sad ću to odvalit. A žao beka si pička, ne mogu te naći, ne jebe. Uhuhu, nekaj jedan kjer! Lama, nume neke skuaaat! Veselo. No, nisi spreman. Aj, pike. Pika, pika, Pikachu! Ala, brat. Li, brat. A malo, mrš. Piše da imaš killova, jedan. Jedan, da. Super, sad ću to odvalim. A maši. Maši. Digni ruk. Trik sam išao kroz ulje pricu. Gdje sad, co? Čendra gun. Uff. A, tu sam te našao, gledaj sad ovo. E, za ovo. Oj, oj. Gdje skill ti, brate? Sjeri! To sam se zajebavao. Mali je u kurcu, ne? Mali je u kurcu. Sigurno sam u kurcu. Odvalit ću se. Sad si ga najebo, znaš. Ako te... Sad ne ubijem, ubijem te sljedeći put 100%, evo vidite. Sad si mi sve rekao. Ali ako te ne sad, onda sad je. Oho! Kako da obegi, o, ne promis, eno stream snipe, ali nije? Deri! Kaži, deri! Deri! Tara me! Braćo! Braćo! Ali nije! Ne, već! Tako ga ne zapode, pampo!
E, stavim da uzmem prvo pušku pa onda pucam. Aj sad možeš. Pa da ti uzo high ground još ja imam 10 HP, sad si mrtav, low sad. Full try hard. Ovako ti ne bi jel ni secret mog rata ti zanira, ne. A gdje si ti ušteko, izvini majstre. Evo ga Mićera. Evo ga Mićera! Gdje si Mićo? Majstre. Gdje si tebe ti odere? Gdje seš? E, ovdje je pao mrak i sve mi je nešto mračno. A mrač u tebi, aj, gdje si, šta je sad, šta je se uštepao? Gdje si ti? Mi će igramo squad, može. Ja ti, John i ja sam ovdje. Koja? Basit će od boleta, brat. Samo ista kuća, ista krv nije isto. E ga čuješ kako priča tu? Ja ga odvalio, brat, ja imam sad, to što ne mi njeve. Pa si lud ko opom pa da bi si pula. A cel još ti imaš? Da. Dobar si. Pa mi ne si ješ što preko. Šta ćeš ti u mojoj kući? Ne pobeže li? Ja sam ovo gradio i ja... Standard human pose, pose brate moj. Aj, Donji, si završio tu tvoju igricu, šta igraš ti? A, on izgleda igra muda, Marija. Gdje si, a co? Evo, brate, ovo, ono, ti. Ti za puške. Ne, brate. Ajde, hoćeš li? Evo, sad ću, bre. Upaj, ko je moj zub pokvarim. A, gdje si ti, brate moj? Pa gdje se ušte, koje reakcije? Gdje si ti? Nema brate štekanja, ovo si igra... Pa nisam ja naštekan, nisam ja ovaj uštekan. Sad. Imam ja veliki za štekanje, gledaj sad ovom. Jesam kupio... Naravno. OG. Da. Sad će da ga vidiš kakaj gazilica. Kupio se i back link za njeko onda. Nema gdje se ušteko. Aaaa, uff. Gdje se ovaj ušteko. Oh bog, levo da radi, ja. Gdje si, aaa, vidi ga levo. Ajde, evo vidiš. Aaaa, sad ću da ti skinem. Sad ću skinem šubru sa glavom. Nije koja, levo kako dobro buildam, brate, guči build. Glavo, guči, brate. Sad ću to odvalim ko stopu, gdje si? Ajde. Evo samo Johnny je završi. Prošao mi pored čela je. Ajde uđi malo creative. Johnny šta radi? Završio sam. Vozi, sad ću. Daj vrate, vozi mi ti glavu, ajde vidimo. Nerviraš me brate i nerviraš me. Ne mogu dokle više da te čekam bre. Ko je te čendre? Tare me. Če igramo dobro skvade? A ne, igrat ćemo puc puc. Bravo, čendre. A gdje si bre? Ajde, Johnny, ne ulazi. Ulazi. Ajde, brate, čekaš se. Stvarno, brate, ovo ono, što si toliko čekao. Vani će bilik, ne vidim ga, znaš. Ajde, izlazi ti iz te partije, ja sam už. Evo, izlazi, a co, ide li meč? Taman da pukne me. Veliki pozdrav za standard human. Standard human.
Ko je to, ja ne znam, brate? Ajde, si izašao. Evo, jes. A ti? Ala laga, brate, laju. Kida poko. Čekaj, da im vajte miću. Malo koči, malo koči, ispale mu oči. Invajta sam ti miću. E, a ovaj, žena, deca, dobro. Invajta sam i tebe, John, idem samo da neće vam pišem sad. Brate, ajde, ajde žuri. Šta daš? Tu Miću. Ko je taj Mića? A ko je Mića? Mića ko si? Mića čenga. Piše error, brate. Piše errorer. Mene izgleda nema. Da li me neko vidi? Prekino mi live. Miću, izađi iz toga prije kreatija. Realno, ko ima najbolji skin na igrici? Jo. Chandler. Ake mrk. Ide pesma, ja sam rođen. Kako bogo. Da im samo streče, šopara, kaka šopara. Šest, jes. E, brate, nema niko da mi ništa posla. Ne, posla mi niko ništa. E, kao ništa. Evo, posam ti ja. Ko ima najbolji skin na igrici, realno, Chandra. Posam sam. Ajde, za link, ušao. Ajde, a co? Nešto mi šteka net, brate, matere mu sprči. A co, reci da je najbolji skin na igrici, gledaj sad koji. Ovo je realno najbolji skin na igrici. Ma da, kaže. E, ja ću prekinem, brate.